Ljudi moji, dobrodošli svi u nove lude GTA Petarke. Impe, samo mi reći šta mi radimo ovdje. Halo? Ja ne znam, ali mi ovaj... Impe, šta je ovo bala? Halo? Kud, šta sa... Gdje si? Skonto sam. Pa šta si ti skonto bala? Nemam pojma. Ljudi, lajkujte video za ovu nevjerojatno zanimljivu trku. Vjerojatno moramo tome da se vozimo preko planine tamo do checkpointa. Znači, Impe, to je zadatak, da. Ima jedan mali problem, ja se spunujem iznad kontejnera koji me okreće 360, razumiješ? Znači, nije dobro, ne valja. Evo, ispravio sam ne da sad. Ne znam ja, evo ja sam Jesse na planini. Poginu, sletio je, čekaj sletio mene, molim te, gdje stane za koču? Evo, nema... čekam za koču. Kaka je ovo trka, ljudi moj? Gotov sam ja, dobro je. Do sad najzanimljivije. Jao, ende. Šta do sad naj... Pa normalno je najzanimljivija. Nisam, znači, svaka sljedeća je najzanimljivija. Pa, halo. Yes. Pa logično. Znači, ljudi, lajkujte video. Ajmo jedno često, 62 lajka, ne pitajte me gdje idem, šta radim, ništa ne vidim, znači, ova ne kamera ne ubi me, znači, evo vozim, brate, gdje si ti? Evo ja se spuštam polako. Koji auto voziš? Mislim, s kojim autom voziš? BMW-ja. A i ti, pa ja, vidio sam na početku, ja pitam gluposti, ljudi, moji, izvinite, znam, marš majmune jedan, što je vriđaš? Zašto imaš tu potrebu uopšte? Jo. Izvinjavam se plemenitim životinjama, no. Konjevima. Halo. Na vrijeđanje. Marš konjina, jedna konja sta, jao, Impe. Halo, oj, pa tu si ti međede. Ej, tu si, pa logično, ljudi moji, ne budi, jel 10 lajkova na ovom klipu, gotovo je. Znači, ne pričamo s vama, jel tako, Impe, reći da je tako. Jes, tako je, znaš što sam htio da uradi? Šta si htio da uradi? Da postoji minu, jo, ali rekao neću. A bura, sam što kad uradio, sam što, nemoj to ozbiljno, znači, ne barem do checkpointa, pa ćemo vidjeti, šta ćemo. Šta si uradio, bol? Šta si uradio ti? Jel specijalac? Impe, gdje mi reci nešto, Buraz? Da li ti slučajno možda uzeo, mislim, bacio bombu pa sam sebe ubio, a htio si mene? Nisam, znaš šta se desilo? Šta se desilo, evo reci. Česti. Ja vozim, haj reko, došao do checkpointa taman da ga uzmem kad izgleda neko je u utrci ranije stavio bombu. Čuj, ranije stavio bombu. Da li me zezaš? Pa česti sad, Impe. Ili stani, postoji još jedna mogućnost. Ja? Sad nisam siguran. Sad kad držim, na primjer, granatu šone u rukama, a ne bacim je, može li ona puknuti? Ne znam, nemam pojma, ljudi, napišite dole u komentarima. Da testiraj. Šta, da držim bombu u ruci? Ja, drži samo, znači, ono, bukvalno desni klik kod da hoćeš da je baciš. Evo. Ali nemoj baciti. Evo, ne bacam i... Moguće da me to zeznulo. Evo, ne bacam. Pa Impe ne može ovo, brati. Pa ti nju sve dok ne baci. Pa evo, držim, bol. Sam drži. Evo, držim. I? Pa do, ništa i, šta će biti ništa, ba ti slučaj. Onda sam ja naišao na ti neku. Znaš da si uradio, ti sam sebi možda bacio nisam, bombicu. Nisam ja nastavljam trku, evo sačekao sam te malo, tu si. Eto te ideš, to je to. Aj, ne mogu da vjerujem šune da mi se to desilo. E, Impe! Zamislim kad bacim bombu, kad ja nalit na neku, šta je? Pa, jao bože. Jao. Jao bože, ja sam konj. E, paz, ima bomba tu pred checkpointom, da ne bude, ja nisam rekao, ma lažem, mora malo da te prepadnim, ti sad razmišljaj da li sam ja slagu ili nisam slagu, jel tako? Ne vezi, nek uzio sam na checkpoint, jao, tako da... Pa to je bitno. To je od... A šta okay. Ti mene čekaš? E, konj, tako Impe, treba. Dobro si ti rekao. Jesmo ovdje, Buraz, ovdje je neko prije nas igrao i postavio nam prepreke i bombe. Pa to ti kažem. Pa da li to vi ljud normalno, sam mi rec. Ja ne svidio gdje sam ja naletio na bombu. Ajde dođi ovamo, čekam te, sam tu polako uspori. Ja vidim polako uspori. Pa budalo da ne preletiš va... Šta je to, jesi to ti bacio? Nemoj to. Vidi. Pa što bacaš bombe? Nisam životan, vidiš da piše da si ti umro sam. Evo sad ću ti ja bacit. Nisam ti ja bacio. Nemoj. Eto tu, direkt. Eto, op, joj, preletio. Vidio ovo, Impe, to ti bacaš 100%. Nisam. Pa, kako, ovo jesi ti 100%, bola. To je... Vidiš, i to sti. To sti, dobro, ne ljudi, ne, već je... Što nas neko sabotažira. Što je ovo, bolam, pa jesi ljud normal. Pa koliko će puta zaginut? Ljudi, kogod izbroji koliko smo puta zaginuli, Impe, ja u ovom videu, svakam čast. Šta je? Pa da, Impe, nemoj me zezati. Dobro, majmure, što ti bacaš pored ovog što ima u trci, znači još i ti našo baca bombu. Ne sluti. Ne znam, iskreno, ali kako da mi sad dođemo tamo? Ne znam, bacaj. Ale, a što polako, to radiš, konju polako, jedan? Jao, Impe, ne može ovamo, mislio sam da idemo na ovu stranu, ali ne ide. I pa imam ja taktiku. Jao, ne ima. Vidio sam Impe kad sam preletio preko nje. Pa gdje si je bacio majmune jedan, eto tu je. A to moja, aha. Jaj, budali, čekaj. Ali ne vide se njihove. Bolje što se ne vidi. Bolje. Što? Eto, bolje, onako čisto reda radi bolje.
sad ću ovako bacat bombe. Jao bože, jesi ti bio? Jao, jel moguće ovo? Kažem ti ja. A ništa, nemoj govor timpe, koji put ginemo, nismo ni krenuli ljudi, ja ne znam kakva je ovo trka. Znači 100% ovakvu trku i ja ne znam da stigni, gledali? Impe. Molim. Vozi, evo ispred tebe sam, nemoj da smen bum bacio, znači tu duže ti. Ne bacam tebi, čekaj. Ajde. Jao, to, bravo. Aj, brate, bravo, mili. Specijalac. Nevjerovat, moško. Sad će ovo rad. Hop. Dobro. Način ovo ide, ljudi. Ovdje ima 100% njihova bomba. Dobro. To je to, Impe. Jao, nije to, to. Jao, Impe, ovo je pretješko, buras. Vidim. Mislim, prejednostavna trka, ali ljudi, sabotaža level max. Znači 100%. Koliko ih ima, čovječe, jel mogu? Sabotaža level max. Ne vridi puca, brate, ne vridi, džaba. Jel? Ma 100%, bro. Ajde, vozi. Eto, čekaj. Tu ima bomba. Jo, bježi da se pomjerim od tebe. Ajde, bola. Stani. A, budali, čaj. E, ovamo je nije stavio sigurno. I ja mislim, dobro si to rekao. Samo da uzmimo checkpoint. Ne tu ratim, pe. Dobro je? Nisam, htio sam da bomba pukne. Dobro je, sam polako. Bježi! Evo bježi! A makni se konju! Vid majmuna, vid majmuna, meni si htio bombu! Meni si htio bombu! A vidi ovu materi ti, bolje ga spunan već mene! Pa ja ne mogu vjerovat, buraz! Jao, evo, failovo sam! I restartovo sam sad sve! Vidi ovo kako mene spunuje, jeste vidi njeg ljudi, direkt na rampu! Tako ti! Dobro, halo, spori majmune! Jao! Jao ljudi moj, op! Jesi mi bacio gdje bombu? Nemoj da si mi bacio, bro. Ej, to je samo 4 checkpointa. Vidi ovo, gledajte ovo ljudima šta je liko radio. Jel ovo u redu? Šta sam radio? Jel ovo u redu, Impe? Meni ti bacaš bombe na ovakav način, buras. Ma nije. Ne jesi ništa da ti kažem, ali ovo je znači baš onako papski potest. Jelde? Jao, majmune, majmunski. Jao ljudi, hashtag, ništa. Ništa, vidi sad me spuna ovako. Kako nisi, kakva je ono bomba pukla? A što je nisi ti ovaj puku? Pa što ja i moram puć, razumiješ, znači... Ovaj, makneš. Dobro, buras, pust me da vozim, znači nemoj me sabotirat. Aj, vozi, aj. Hop, ima, ako bude ovdje sad na kraju opet. Nema viš ozbiljno ti kažem, ne ja stvar. Na zelenoj, jao, Impe, majmune. Jao, ne, skoč, iskoč, sam, ubi me. Nemoj, molim te. Nemoj, Impe, neću ponovo ići, halo. Čuješ šta ti govorim? Ovo, aktiviraj ovo. Aktiviraj kad ti kažem, fino ti kažem. Ne, Impe, to rad, halo, majmune. Nemoj, molim te, pred checkpoint. Jesi ti lud, čovjek? Halo. Nemoj. Neću ja, Impe. Pa, kretin, jedan, ja moram ovdje skakati iz tube u tubu, pa da li si ti normal? Mislim, ovo nije tuba, ovaj, mislim, jest, ovo je kao neka vrsta tube. Impe, bolan, jesi ti normal, gdje popusti, čovječe? Nemoj puca, džaba! Ne, Impe, lov sam totalno, bolje da me oplaš. Šta pa znam ja da znaš, nemoj, molim te. Ne isti šta reći ljudi, lajkujte video. A morao sam, brate. A bježi, ma bježi, ba, bježi. Bježi. Ma bježi, ne isti tobom komunicirat uopće. Šta ima ljudi moji kod vas, kako ste mi, jeste mi dobro? Vid, neću sa mnom da pričaš, čovjek, jel' dobro? Neću kad si papak, što moraš biti toliki papak? A da nemoj sa mnom, da pričaj. Evo pričam, ajde bježi. Jesi, ovdje mene bomba čeka. Ne, ja smo se pomirili. Jo, majmune, jedan majmunski, još je parkirao kola, znači... Jo, neću ništa govorit. A sad sam ja ispukao papak nek' jel? Ma ti ispukao papak nek' ti si papčina neviđenih razmjera. Jel tako ljudi moji, slažite se? Ali nisam ništa uradio. Da, nema problema. Nema problema. A da sam ti bar nešto uradio, pa hajde. Nema, rekao, problema, znači... Nema problema ili nema problema? Problema sam rekao, znači, halo, gdje još ima ovdje neka bombica? Ne, nijedne. Jesi ti siguran? Oooo! Halo! Kada si? Vidi ovo, on pokupio checkpoint 100%. Vidi, nisi pokupio checkpoint. Pa jesam ovaj. Pa znaš ti gdje je sljedeći? Pa gdje je sljedeći? Šta je ovo, jel bilo malo prije ovo drveće ovo? Izgleda da nije. Joj, šuti, s mene zbuni, ja ne znam ni šta pričam. Znači, ja pojma ne. Jao, ovamo ne treba, jao, pošto ne reče majmune. Pa sad ti govorim. Joj, baš, dobro. Smrade, jedan smratski. Jel te nije sramota nam to kaže? Jao, ja sam kretin, ja sam majmun, ja sam međed, ja. Marš majmune, jedan. Jok ti si.
Šta ti je bolno, ti sam sebe ubijaš. Ušao sam se. Molim, osjetim. A što mi to htio da uradiš? Samo mi reci. Što si meni to uradio? Pa, buraz, morao sam. Nego uradio. Al morao sam, brat. Ako ti je lakše, što ne ostalo još samo jedna bomba. Impe, ako ti je lakše, ako ti je lakše, ja ovo neću preći. Pao sam, da. Ako ti je lakše, pao sam. Au, buraz. Što je najjače, to je lagano, nije to teško, ali... Ne molim te, padni i ti. Eto, pao sam. Tu, doktore. Tu, doktore. Ti znaš. Ajmo. To, doktore. O, bože, dragi, ja znam. Ja znam. Ništa, ljudi, sve u redu. Petak je u srijedu. Vozi. Halo, Impe! Bum! A, majmune, jedan, majmun skriz. Jao. Znam te, bilo isti. Impe, poguraj, molim te. Udari me, znači, udari me, sad me poguraj i oprostiš ti sve. Što sam me bombardovao, znači, u toku ovog videa. Hvala. Dobre. Dobre. Jao, nešto mi ovo smrdi, Impe. A šta ti smrdi? Ne znam, nešto imam neki loš osjećaj, dok si ti meni pomogu. Evo vidiš. Molim te, Bože, da padne. Molim te, padne, Impe. Znači, sam padne i neću ništa reći. I neću papak da padne. Kaže samo jednu bombu, jeste vidjeli ovo, ljudi? Kaže on samo jednu bombu. Samo jedna bomba mi je ostala, boga. A, pa koliko ti je još ostalo? Popravu nijedna. Nemam više nijedna. Imam granata, ali to šta mi znači? Ne znam, jel te mogu ove bombe ubiti, ali nemam. Nemoj se za Impe. Nemoj džaba me vući za jezik. Nemoj odbino, nemoj od... Impe, nemoj da pušpe da priđim sad ovu. Neću. Pa šta puca tu? Ja, dobro. Jo, ali imaš sreć. Majmune, jedan lovi, evo ja, pade, ja sam pao. Ova igrica je, Impe, na tvojoj strani. Ova igrica je, slušaj, ova igrica je na tvojoj strani, 100%, buraz. To što sam sad uradio, to je karma. Ne, dobro, nema problema, ali buraz, koliko si ti mene puta ubio, znači... Jao, gdje prijeti za vrš trku? Znači, padam na glupostima, već sam se iznervirao. E, ali trka je beton svega. Malo ti ne rečeš šta je beton. Znači, malo ti ne reći, nemoj me buć za jezik, ljebati, znači, 13 minuta igramo. Pa što nis to? A što nis to? Gdje padni, molim te. Evo, pao sam. E, jes malo sutra, brat. I kad padniješ, ja neću, jer... Jesam ozbiljno. Jes, kako da nis. Jesam bogan. Jesi, ali spokpio možda checkpoint? To jesam. Pa to odgovorim. To je to. Ljudi, vidite li vi šta on radi? A gdje sam ja pao? Ja sam kretin neviđenih razmjera. Ajmo dalje, nisam još, nemoj to, Impe, budi li bomba ozbiljna, ja ću Alt F4 sam. Znači, nemoj to da se radi. Neći ti Alt F4, ti tu padaš sad sam. Gdje pada? Ovdje, jel? A u, šta je ovo? Tu moraš direktno na tu platformu. Lažeš 100%, šta ti tu razbijaš nešto? Čekam, tu sam neke zvukove. Impe, nemoj, slušaj, nemoj odbio, gdje da se dogovorim, nemoj da si me ubio, Boraz, vidim da si izašao iz auta, ako ćeš me... Sam sam, Impe, završ trku, sam sam pao rad tebe. Okrećem kameru iza, prolet tamo naprijed, ja mislio samo zidima. A bolan. A bolan, ljudi. Još izašao iz auta, svakako bi me ubio, tako da bolje što sam ja sam pao, realno. Znači, realno je bolje što sam ja sam pao. Nisam ozbiljno, nisam izašao iz auta, gledam te šta radim. Ma, vidim. Pa šta, očekujem neku bombicu skorije vrijeme. Nema bombica. Nema bombica, ima puške, ima nešto, znači, ubićeš me 100%. A što ne izađeš iz auta, je lijepo hodaš. Znači, to se radio, jel? Nisam to uradio, ali može. Dobro, to ću sada uradio. Znači, idem lagano, tabanamo. Čekaj, sam da idem prvo s autom. Prvo s autom idem. Nekako, mislim da sam dosta brži s autom. Gledaj sad ovu kad priđem sve ovako. Hop, lagano. Izađi tu sad. Ovdje, a? Ma ja, dobro se, idemo, trčimo ljudi moji, skačemo. Hop, moramo malo parkour ovu ono. Gdje si ti? Ma šta ti je? A šta radiš? Što stojiš tu umjesto? Pa gledam te, brate, šta radiš tu? Al buraz, ne sviđam se tu. Bježi od abiju da se. Ja sam te ti ubio, te dosta 20. Pa koliko sam ubio materit? Nemoj da moramo brojati. Ljudi, ovaj nešto mi se ugasi ovo desno osvjetljenje, evo ga popravilo se i jao, Impe, pa ovdje sad ima parkour pješe. Koji je šanse da je ovdje propad? Ne moraš tu, pa vi budale, pa što ne preskoči? Pusti me, doktorski. Pa konja, ja ne mogu da vjerim. Pa znaš što ti sam radiš? Pa znamo, bukvalno napravio, ne vezi, ja ne izačitim.
čuj, ne išli trči. Aha, jel, ma jel, pa to ma, je tako. Impet iz gore neće, jel? Evo, odo. Alo, čekaj me, bolan, ja sam tebe čekao malo prije. Evo, sačko sam te, verujem, znači. Sad pa nisi sačko što si htio, nego što si spao. Pa jao, ljudi nekako. Moji, jao, braćo moje, dobro je, tu smo uzeli smo checkpoint, idemo dalje. Idemo, idemo, gaz, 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 nemo ovdje prelet. Opa, gdje si Impe? Jel, wall raid, jel šta je? Ja, jes, jes. A što, ja sam mislio stvarno da je wall raid. Ja vjerujem budali, majko, moja a, mila. A, jes, hvala, sutra mi je reži. Opa. Nemoj, dobro je, Balan, dobro je. Gađam ovo da su... Ma kako to gađaš, pusti što ti gađaš, znam ja šta ti gađaš. Dobro, Buraz, nema problema, samo ću to reći. A što se ne pomjeri? Samo ću to reći, hoću. Nema problema, rekao. Uf, dobar. Opa. Tu padaš. Impe. Impe, gdje malo šut ljebat. Ja ne mogu da vjerujem da si ovo uradio, ljebati. Brate mili, lažeš. Jao, lažeš Impe, jao, ništa mi ne govori, Buraz, nećemo prići nikad. Sram te bilo. Jao, gdje ja padnem, Bože, ubrzam ljudi. Ne mogu da vjerujem. Dobro te, Bolan, dobro te, i kada me nisi ubio nijednom. Gdje ćeš to dole? Impe! Ne to rad, Buraz, puj tu. Ne može, sve jedno šuti. Može ba, može, mora moć. Ljudi napravili da može, Impe. Op, jel vidite šta radi ljudi, obratite pažnju. Nisam ja oči. Šta? Pa ti kaže, ne može. Opa. Pa što ste onda plivu? A probu. A probu, pa nema veze. Impe. To nije bila moja. Vidio sam, ali znaš šta sam pomislio, rekao. Prvo mi je palo na pamet da si ti već jednom došao do ovde. I da si mi postavio bombu. Jesi vidio ovo životač šta se desi? Ja taman zaboravio na njihove bombice. Joj sabotaži, mila moja majko, 17 minuta mi igramo ljudi moji ovu trku. Šta ima kod vas, kako ste vi braću? Mogu smo i prijeć, pa otkud znam za koliko sam mogu. Impe, ovdje ako mi pomogneš i budeš valju, ja idim na sve, jao, pa šta sam ja? Pa nisam... A što ostavi auto, pa nema, aha dobro. Pomjer će se, mislim sklon će se. Jao, Bože, došao Impe do kraja tam do tog prolaza. Vidio sam. Vidio ovo šta ja uradi, oj, gdje završi trku. Gdje završi, ej, lakša gora trka. Idemo, ha? Vidiš ti, ja mu sklonio onu bombicu i on prijeđe. Et kako ti pobjeđuješ, Buraz. Nije te sramota materi. Idemo, gaz. Pa ti tu je i finiš, jel de? Ja. Gdje, sačkaj, sam malo, ej. Evo, aj čekaj. Da nisam džaba došao do ovde. Evo, čekaj. Nemoj, molim te, pucaš već. Ne pucam. A jok, ne pucaš. Pa šta puca tu? Pucam bombe. Pa što, zašto, čemu tu? Onako, bez uze. Opa. Ajde, ideš te. Idem, Bolan, idem, skačem, šut. Skačeš? Dobro. A ja mislim, vozim, skačem, s kolima skačem. Aha. Ajde. Opa. Čekaj, Bolan, ajde. Pazi se. Nemoj to govorit, Impe. Molim te, dobro. Šta je ovo? Joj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 
Idemo! Jel ti lažeš, Impe? Ne mogu da vjerujem. Ma kakav doktorizam? Kakav doktorizam, ljudi moji? Ti si vidio što me sabotiraš? Pa bolje tebe nego mene, Impe, posle 18 minuta i 27 sekundi. Pobjeda je moja. Ja te još sačekao. S koga si ti sačekao? Pa ko je tebe čekao na početku kad si ono s planini tamo tresno? Ljudi, pa, jel te nisam čekao, jel? Ne, mezi, vidite, vi to nema ni, no, neš ništa, nema te zahvalnosti uopšte. Ljudi, like, share, subscribe, posjetim badnom kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!